kuće, ej. O Bože, le ide. Nemoj samo da idu neku baštu. Zastavi ga, zastavi ga. Ostavi ga za rep. Da se vrati nazad. Ne, to je slepo kuće. Ne mogu da vas snimim da ide prema meni zato. Pa ne mogu da ga snimim. Pa ne vredi, ja hoću lice. Ej, slepo kuće. Pusti ga. Kako li je izašlo samo? Mačka ga isterala od negdje ili izašlo? Ili se uplašilo od nečega? Vrati ga nazad prema mene. Pusti. Pusti ga sada. Ide brzi voz. Ovo ide brže nego ja. Kopa da uđe unutra. Pokušava da uđe pod ovo. Kopa. Tako li izašao napolje? Ono je retko kad izlaze napolje. Slepo kuće ne možda vidiš da izađe napolje. Onda ga čekaš, to je strašno pametna životinja. Kuco, a? Slepi kuci. Slepa kuca. Kako si ti uspeo da izađeš? Neverovatno, prvo brzo ide. Pozovi decu ako će da vide se. Slepo kuće. Slepo kuće. Pozovi decu, Bobane. Neka vide kroz prozor. Slepo kuće. A ono retko kad izlazi, ja ne znam uopšte kako je izašao napolje. To što ne izlazi napolje, to ne može, što je toliko pametno da nemam reći da kažem. Neverovatno je pametna. Kako kobasica ide, vidiš? Vidiš kako kobasica ide, pogledaj. Ja sam čuo da vidiš, dok izima opasne zube. Ne vidi, nema oči, znaš oči. Slepo kuće to je. Nema oči.
Umori me bre, kako ide brzo, ajde tamo. Ajde tamo, ajde, ajde. Ajde, će da me čekš, da ide. Lepo gleda gore, ajde, ajde. Koji se ovako lepo pogleda me gore kad ga ja... Ide mači za njime, a on ide kako mači da ide, sve što bilo ide. Kao gledaš to gore? Kao čuje? Pa da, ja zatvorim ovo i ono pogleda gore. Aha. Ajde, nema, ajde. Sad suko. Ona mačka isto gledala samo. Ja išao za njim sam, Ali neverovatno je slepo kuće, ono teško, boli, baci ga ovamo. Ono teško izađe iz rupe, to ga čekaš satima i satima da bi izašlo. Tamo ti šlo. Ti što ono to. Evo ga, evo ga. Gde? Čuje? Evo ga, izašlo. Uđe već, ne preruša. Dupe za ovdje. Uđe dupe da će ti kuda sveće. A i glava nema ništa, samo usta ima. Da si mi tu jedem. Evo ga podigneš manju, to dade na beton. Tamo, Vidi, Bobo, mi idu tamo na pesku prema s mačku. pesku, išla mačka za njima, ona ženka. Ja nisam znao šta je, ja kad vidim, to ide kao koje mačka. Prvo pomislim za ovaj đavo, ali sve po kuće. Ne mogu ovdje. Ja. Ide, se prikozira. Ali nevjerojatno brzo ide, može se namestiti s kamerom. Tek ja sa fotoaparatom. Nisi malo glava još dalje, malo dalje. Tako je. Stigaj od gore. Ne pazi prsti, ja stavim, vidiš kako sam digla. On jede sve iz korene, skopa zemlju zubima. Nema šanse da ga... Nema šanse kako slikam. Ja sad moram slikam. Evo ga, vidi, na sliku sam malo usta. On stvarno sam usta ima. A sad ono, to je kuće. Ono kopa u zemlji, koje sve to jede. Da, jede sve iz bašte. Sve što ima koren. Voljene korenje od paprike, od kupusa, čevretice. Je ono izašlo jadno malo. Može veliko. Iz Ljiljine bašte, 100%. Jer kod Ljilju bašti ima... Lepo kuće. Kao krpice.
krcko, nego to je slepo kuće, viš kako brzo ide. To sam baka da tu slikam i to vedi kako. Ne ti, ja ću, nemoj da tu jede. Lista. Ne katerati. Ne pokuče. Ne kateriš? A? Tamo ga treba, tamo ga. Što? Vidi kako slika. Pa ću jede. Gledaj slika. Crvi! Evo, stavi ga sad malo to da ga analiziramo. Uđi ga ponovo da vidim, Bobane, nisam vidjela grize. Čekaj, nisam vidjela kako grize, uhvati ga još da. Bobane. Pa kako? Zemlju, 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 zemlju. Zemlju, ja ću da gliste. Može? Kakav je? A kakav je glup? On orlapata. Zagriza. Aha, pa znam. Da ćeš kriminalcu. Pogledao me. Kako slepo kuće. Se ubiješ? Ne, samo hoćemo da ga uhvatimo da zagrize to. Ali on neće da zagrize. Što? Pa da ga snimimo malo. Gliste, gdje su gliste? Pusti me! Pusti me bre, vidiš da ja hoću. Evo malo pre izađe, snimala sam ga kad izlazio. Ne hoću da mi ju zagrize. Baci ga tamo preko ograde. Ajmo malo da ga imamo. Da zadrimo da ga vidi tako. Ajde da otvorim postoje sa Mirom. Uroš, uzmi moj telefon, malo si Ajde unutra. Ajde, idemo sve malo. Grmi ga to. Znaš? Kako je nešto? Deda ga vidio kako trči po placu, na pesku, a za njime ide mačka, ona makica. Makica, što je bio moj mačak. A? Jel ona? Da. Sladak. Samo nije baš nešto usta mu baš ništa. Pa ne bre, ima i usta, ima i nos. Ima, ali nema oči. Viš da su oči, nema oči. Znam da nema oči. Pa kako onda ide? Pa ide zato u zemlju, kroz zemlju ide i lako dođe po mirisu do mnogih stvari koje jede. Voli korenje, da jede od svega, voli šagarepicu, voli Mogu šargarepicu? lukičić, jede sve što raste u zemlji. Voli da pojede šafran. Pa. Nego mjesto gdje smo voli da jede celer. Voli celer. Voli ananas. Imamo celer. Grmi, ajde već da će ga ostavimo ovdje pa će ostati jedno vreme tu. Tamo je ispod kuće. Ne, Da ti je bil hrčak. ne, ostavit ćemo ga i bacit ćemo ga preko ograde, neka živi dalje. On je, koliko je štetan, toliko je i koristan. Ne, mačak njemu da ne. Neće ništa mačak njemu. Pa je. Može samo da ono ugrize mačka. Kako Matica čudno gleda šta je to. Dižu. Bež unutra. Macin začuđen pogled. Maca ne zna šta je ovo i baš gleda začuđeno. A, Maco? Šta je to? A, Maco, to nije za tebe nešto. Ne znaš šta je, a? Maki, šta je to tu unutra?
Hoćeš da vidiš šta je tu unutra, a? Mako, šta je to? Ovdje je vrlo lep za snimanje, pustit ćemo ga. Vidjet ćemo posle da li je štetan, nije štetan. Štetan jeste, ali nek se sam izbori sa prirodom. Nećemo da ga diramo. Hoćeš i ti sad da vidiš šta je to, a? Hoćeš da vidiš šta je tu, a? Maki, hoćeš i ti da vidiš šta je? Hoćete svi na red da gledate, a? Maki, šta je tu unutra? Jesi vidio šta ima ovdje unutra? Jesi bacio pogled? Nisi bacio pogled? Maki? A ti bi da se maziš kod mene, a nisi vidio šta ima unutra, a? Nisi vidio šta je unutra, a? Jel vidiš sad i ti šta? Jel mi da tu grize samo? A? Nepoznato, ne diraš, jako bi miša, pacova zgrabio. A ovo? I ptice, i golube, i čak i fazana bi zgrabio, a? A ovo nećeš, ne znaš šta je, ne pipaš ga. A? Mako? Mako? Mako, šta je to? A, Makice? Neću da ga diraš. Super. Znači, ono što maca ne zna šta je, ne pipa. Mako? Ne znaš šta je to, a? Češ da vidiš šta je, a? Nepoznat miris, a? Nema taj miris kod tebe u tvojoj datoteci, a? Pazi da te ne ugrize. Aha. Opa. Što je sigurno, sigurno, a? Ti to ne znaš šta je i bolje da ga ostaviš na miru, ali tako, Mako? Makice, Maki lepi moj, ali tako? Kaži, Mako. Mako, pogledaj me, Mako. Mako. Tebi lep zvuk ptičice, ali tako?
da ptičicu diraš, a ovo ovdje ne znaš šta je i nećeš da diraš. Super. Nepoznat miris i ukus. Ukus nisi probao, miris nepoznat i onda... Ajde mali, zaslužuje se da te sad pustimo. Dosta smo te snimali. Mace te ne diraju. Nešto ima što ne prija miris tvoj. Što grebe, a? Pokušava da pregrize, a? Bi ja mogla tebe, šta misliš da uhvatim ovako? Da li bi mogla da te uhvatim, a da ne reaguješ? A? Ajde, ajde da vidim da li mogla da te uhvatim. Ajde da te uhvatim. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Da te vidimo. Tako, brate. Na gotov si. Možeš da mu jedeš. Čak možeš da mu jedeš. Bili mi gašla kamera. Aj sad da djel za vrat. Ne bruše. Viš ko zubija, pa viš ti ima zuba. Ne, pasi. Viš kako zube ima dva. A ima lepe zube, to priznam. Ništa, ovo malo pre zubara. nisam snimala što Bio si kod ga zubara. dirao. Ništa malo pre ga nisam snimala. Bio kod zubara, što lepo. Sad tako. Još. Ne može više. Samo zarad da ti uhvati pa ćeš više da se digne gore. Evo ovako, možda ukredaš molim ti internet, zato što da skinemo princa Persin trojku da pređemo dok Rode ne ode. Ne mogu to da ga snimam. Gdje ga uzeti? A? Gdje? Slušaj. Što je malo pre blizu ovaj... To korenje griži. Aj kad dođe tamo kod tebe ti ga onda zavrat. Da ja mogu da ga snimim. Ako čisti ga. Ostane još malo. Čisti. E sad ga diraj. Da vrat. Nemoj. Bruce Lee! Ne, Jackie Chan! Ne, Bruce Lee! Ostavimo više zera. Jackie. Ne može još pustići tu vede. Reste. Ne može se zeraš. Samo te da ga pipneš tako kao ja da bi se žargušio. Više se ne paš. Više se ne. Što se gura, da je gura zemlju, što to se gura samo.
Kuras. Malo smo ga umorili, ali nećemo više pustiti. Ajde, pusti. Gdje se kopao? Kaj tu uzeti? Kad dođe, da se kopao za dječana. Evo svašta, evo vas. Evo vas.